U organizaciji regionalne privredne komore danas su se u Valjevu sastale žene preduzetnice Kolubare, Mačve i Podrinja sa koleginicama iz Novog Sada. Inicijatori susreta su bile Novosađanke jer su one svoje udruženje tek osnovale. Program današnjeg skupa je znači zajednička saradnja, a pogotovo što se sada bliži sajam turizma 28. i pričat ćemo znači, na tu temu šta ima zajedničko sa našim ženama preduzetnicama i sa njihovim ženama. Savet za žensko preduzetništvo EVA regionalne privredne komore Valjevo ima 90 članica. Planiraju brojne aktivnosti u narednom periodu. Krajem marta biće održan seminar u Banji Koviljači na temu kontinuitet poslovanja u nesigurnim vremenima. U udruženju Novosađanki za sada ima 50 preduzetnica, ali očekuju da će ih do kraja godine biti oko 5.000. Njihov program je usmeren na stvaranje baze podataka o svakoj članici. Svakog meseca će promovisati neke od njih kako bi upoznale javnost sa njihovom delatnošću, a smatraju da će dobiti i pomoć Izvršnog veća Vojvodine. Cilj našeg dolaska ovde jeste da razmenimo iskustva, obzirom da vaše udruženje ovde u Valjevu je osnovano ranije i da već ima neka značajna iskustva i uspehe u funkcionisanju, a naše udruženje je novoosnovano. Imamo neke planove i programe koje smo zajedno usvojili i prosto eto neko druženje, poslovno povezivanje, neka saradnja, a sve u cilju i, i sa svrhom razvoja ženskog preduzetništva u budućnosti. Naše članice se bave raznovrsnim poslovima, da tako kažem. Od turističkih objekata koje vode do proizvodnje ženske konfekcije, jako atraktivne, to je heklana koža, to je već nastup recimo u Parizu na sajmovima i modnim revijama. Jedna od naših žena, ona upravo ima sledeće meseca prezentaciju, pa ćemo vas pozvati, do raznih manjih, da kažem, delatnosti tipa pekare, mlekare, starih zanata. Imamo isto tako jednu ženu koja je izuzetno slika na svili, šije odevne predmete od svile. Za nju smo govorili izvoz za skandinavske zemlje i tako dalje. U prethodnim godinama je bilo dosta poteškoća u radu žena preduzetnica, kaže Jasmina Prodanov. Zato se udružuju da bi poslovanje podigle na viši nivo, konkurisale za kreditna sredstva, lakše došle do izvoza. Današnje druženje u Valjevu žene preduzetnice su završile posetom domaćinstvu koje se bavi seoskim turizmom u vlasništvu Dragice Stepanović.